U gradskom parku u Mladenovcu početkom aprila posečen je veći broj stabala, što je u velikoj meri uzburkalo mladenovačku javnost. Iako je od tada prošlo 20 dana, strasti se još ne smiruju, a polemika o tome naročito je aktuelna na društvenim mrežama. Građani smatraju da to nije smelo da se desi, uprkos tvrdnjama nadležnih, da je zbog dotrajalosti stabala bila ugrožena bezbednost prolaznika. Sa prirodom je mnogo lepše, sad su prirodu povadili, uništili, meni se iskreno ne sviđa. Sad, kako za koga, ali opet sa prirodom i sa drvećem je mnogo lepše nego ovako. Super ste uradio. Lepše nego što je bilo? Puno bolje, puno bolje. Pa mislim, ovo je bilo baš lepo, ova drveta i sve, ovo sve što je posečeno, znači, ne znam dok li će više ovo da se dešava u ovakvom gradu i da kradu, znači, ovo je katastrofa. Meni se ne sviđa što je posečeno drveće, iskreno rečeno. Ja se nadam, kad se završi, da će biti mnogo bolje. A onaj ko je ovo uradio, verovatno imate plan da će biti mnogo bolje. Sad mi se trenutno ne sviđa. Zbog čega? Zato što sam navikao, živim tu 40-50 godina i navikao sam na ono drveće. Jedino malo što je bilo ove zelenila, to skloniše. Sad pitanje šta će biti ovde. Ako bude ponovo zelenjeno, onda ureduje. Znači, ako bude ovde nešto zidano, onda nije dobro. Među poslednjima uklonjen je platan koji se nalazi iza spomenika palim ratnicima podignutog 1926. godine. Mladenovčani kažu da je platan zasađen 10 godina ranije. Bilo je veliki polemika za i protiv sečenja platana. Iz tog razloga smo mi ovde pored spomenika i ostavili jedan poprečni presek stabla platana gde se vidi da je unutrašnjost drveta trula i da je stvarno bilo neophodno da se ono ukloni kako bi građani bili bezbedni. U Mladenovačkom parku uklonjeno je 23 stabla javora, platana, lipe i bagrima. Na njihovo mesto biće posađeno 18 javora, 2 platana, 4 breze, 5 stabala jasena, 3 crvenolisne šljive, 3 ukrasta ruja, 24 nara, zimzeleno šiblje i živa ograda. Mislim da će ona vrlo brzo dostići neku svoju visinu kako bi građani imali neophodan lad ovde u parku. Šta to znači vrlo brzo, ovog leta ili? Pa da vam kažem, ovog leta, naravno, drvo koje je 3 metra visoko i koje ima neku krošnju, sigurno ne da zadovolji naše građane, ali neophodno je da bi za nekoliko godina ta drveta mogla da prave lad onakav kakvi naši građani žele. Sigurno je bilo neophodno da se što pre krene u sadnju novog drveća. O aktualnoj temi u emisiji Mladenovac Info govorio je i predsednik gradske opštine Mladenovac Dejan Čokić. Nama su došli stručni ljudi sa Šumarskog fakulteta i uradili su procenu svih stabala u našem parku. Svako stablo koje smo procenili, koje su stvari oni procenili da je bolesno, mi smo ga isekli. Jednostavno nije postojala mogućnost da ostane to stablo i da smo hteli da zasadimo novo, ono bi prenalo bolesti na to novo stablo. Tu su nam bile vezane ruke, ali meni je bolje da povučemo ovaj potez, da uredim park, stavit ćemo nove i prskalice, da bi uredili ceo park, da bi tokom i visokih temperatura stabla mogla da se navodnjavaju, ali to su potezi koji su za budućnost. Ne mogu da ostavim bolesna drveta, da prođe neko dete da se igra u parku, da padne grana, da povredi dete, tek bi onda snosio odgovornost kao predsednik opštine. Vrednost investicije koja pored novog drvoreda podrazumeva i novu rasvetu, postavljanje trave, podzemnih instalacija, sistema za navodnjavanje, novog mobilijara, klupa i kanti za otpadke, iznosi oko 8 miliona dinara. Ovo ne smatram da je investicija, sada pričamo o investiciji u uređenje parka, zaista to nisu neka sredstva, ponavljam što smo zamenili nove kalerabere, to je kompenzacija drapšenja dugova komunalnom za vodu, dugo i dan danas, mislim da je iznos nekde oko 100 miliona dinara, mi smo uspeli da izvučemo te još dodatno i klupe, tako da ne smatram da to neka investicija niti da neko trošenje para. Po svemu sudeći, građani Mladenovca ovog leta ostaće bez hladovine u gradskom parku. Dok ne porastu nove sadnice, možda bi trebalo razmisliti o predlogu koji se ovih dana mogao pročitati na društvenoj mreži Facebook, a odnosi se na postavljanje drvenih kućica sa klupama, koje se sve češće mogu videti po savremeno uređenim gradskim parkovima.